чудо, може да. Е. Е, а че на кучи, она и торан као, не кучи. Кто е торан? Е, ама не, имаш кожичку. Да, има код луки, учесто има. Само си ли имаju кожу. Треба ми за капу само. Воза свечу, воза свечу. Почо стрим, Починješ стрим! А нисам, не починio ga, je već počeo. Može pitanje? Može. Zašto pališ stream ako ti ne pričaš u njemu nego mi? Priča, evo sad sam uključio mikrofon, sad priča, evo idi proveri, brate. Danas, okay. Majko, ženiš svoga sina, ženiš sina. A Milan... piga. Danas se ženi. Je, je. Edi govna. Papiga, geju, avav, avav. Baka, ljudi, ljudi, baka pra... Miloš live stream, ljudi, glavno Miloš pod Kobara da live streamuje. Znam. Da. Streama baš često. Nisam znao, evo sad, sad live streamuje, da imamo što live streamuje. Papiga, da mi pošalji link kanala na Insta. Discord chat, glavni. E, ne mogu ti na Discordu, mogu ti u grupi na Minecraftu. E, može i to, pošto imamo naj... Pa pošalji nam link kanala. Koliko imaš sabova? Imam 3 pratioca. Koliko imam pratioca na ovom profilu? Dva, evo. Ja imam 76. Imam 47 followera na pratioca na profilu koji je upalim jednom. Žeo, pratim jedno 50.000 ljudi, ja ni jednog ne pratim. Ne moram nešto da vam priznam. Pratim Madison Ray na YouTube. I ja. Papiga, papiga. Reci. Imaš dve crne boje, imaš dve crne boje. Jao, je Loretta SMF boje metalje, kako cringe! Imam. Evo, Bigula SMF priprema za zmaja 25 prikaza ti ima. Imaš 26 prativaca, koji je ovo djao bok? Neću se defendujem da gledam stream, samo malo. Aj, čekaj. Jel mi se čuje glas? A ja, a što ti baga u fullu, to je najjače. Ma uzbe, sklanio sam na dva čanka da vidim. Da bi mi, i no, da bi mogo normalno nekako da se krećem. Ule, čitaj papigin chat. Evo da, chat moram da uključim. Papigo. Kad se udajem, kad uđe mladi. Šta je, šta je, desi, šta je? Šta ti kažeš? Ko te dira? Jaj, Sofija krvopija ušla. Ko te udara? Ma Jovan. Jovan hoće bati na sekiru. Gdje sam postavila lagu? Gdje sam postavila lagu? Kakvu lagu sad, o čem pričate? Ne znam o čemu mi pričamo. Ajde da pustimo neku pesmu da Stefan dobije copyright. Ne možeš, meni je to mjutano kao Luka. Tako da se slikaj. Ja nisam Luka. Pa i sad jako da si ti Luka, kažem da mi je to mjutano kao Luka. Ja to ne čujem sad. Neko je ušao, ko je ušao? Mali majmun. Ja ne znam se da je Nina. Ne znam se da je Nina. Nina smrdi brak ušao. Ne se? Ej, daj mi to ovan. I to je mjutana priča sama sa sobom. Kakav blok jebote? Gde ste ljudi, o? Ljudi, svi lajkujte. Papiga. Postao sam u sve grupe koje imam na Instagramu, Papigin Line, da si gledaju. Nemoj, Papiga. Šta je? Ja sam dva gola protiv Levantija! Papiga, daj mi to što ovan ima, daj mi taj. Šta, krozbu? Ne znam da li ga imam. A dobro, ja sam pop, to mi ne treba. Ne znam. Da ubiješ mladoženju, da uzviš mladu. E, čule, gledaj šta se napravio, delo za... Da ću nositi, pogledaj. Čekaj, stanje, AFK sam. Ajde, vidim. Ako je Dragana Nenad bi rado ženio se, ne bi. E, Đuka, aj streamuje, čovjek čuti budalo. Ovo je. Pa sam u kriju, možda ljudi gledaju, šta se briša. Stefane, mutaj me.
I tebe sada mutam, a man šta ste zapeli za mutanje? Izgleda da ću ja, čula, morat ćemo mi njega da mutam. Gledaj mutam, stoponju. I Đuka i tebe da mutam, jel? Da. Evo, evo. A bit će malo glupalo. Sad, sad, ispašnje, čule, ispašnje. Dobra, evo čule, ispašnje. Ispašnje da smo budale da pričamo sami sa sam. Ok, može. Dobar. Ja dobar? Ja vidi. Vidi, čule. Čule. I kad ih bude venčavo, kad ih bude venčavo, oni će stajati tako tu, a ja ću doći ovako. Stani tu, ne boj se pomeraš. Dakle, Sofija ti je David. Ja, ajde reci. Hmm? Aj sad reci čule, ko će biti. I što biti Nina, ozbiljno. Ne, neće biti Nina. Debil ti. Pisao sam malo preporuku. Čekam da uđem na lan. Če neko napisat poruku da uđe, da se mora danas ventrat bloke. Napisao sam da počinje. Pozdrav za live stream, i da gas. Da idemo da, koliko nas sad gledaju. Ajde, hoće neko da pogađa. Ljudi, poslao sam u sve grupe koje imam, tako da valjda će ljudi vidjeti. Za sad imamo 4 gledalca. Tam tam. Stefane. Stefane. Hmm? Jel si mogu naći cringe? Kako se kaže? Cringy thumbnail. Šta hoćeš? Breka mi neće niko da mi pomogne. A nemam paint na kompjuteru pa nisam mogu da preradim sliku. A dobro, ne vezi. To je najbolje što sam mogu da nađem. Ajde. Piga, piga, slušaj, ajmi, an... Uf. Šta? Jovana Randić, ko je ta budala? Je što je to što nemamo Trident, brat? E, nemoj mi spominjati Trident, ba ne do ti Bog, znači. Čovjek isto da traži Trident, našao je Stronghold pre nego što je našao Trident. Ne pitaj me ništa, ali ništa. E, Iva 5. Ima 5. Zdravo, ima 5. Čulo, aj dodaj, ko je to? Aj dodaj, aj please dodaj. Ima 2 dislike-a. Šta si rekao, Nenade? Aj dodaj, ko je to? Aj, sad će, sam što nije, aj dodaj. O. Aha, dobro. Aj napiši u chat ko je. A. Pa mlada. Rekao ti papi dobio. Znam, neko napiše poruku da uđe na server. A pisao sam da počinje, ali nije pogledala poruku. Pozovite na Instagram. Neki neko drugi. Figa, to je tvoja dužnost. Pa neki neko drugi zove, ja sam live. Papi, gaj da piši u chat ko je. Jesi kad nam, brate. Ne može. Okay. Rekao mi ukruo bamu jebem. A gdje ovaj dio svinje? Ovu kuću koju sam ja sagradio, znači ovo sam ja gradio, tako da ono... Znam. Ovo su moji dijamanti. Isto tvoji, to su moji dijamanti. I to se, ovo sam ja napravio srce od ovoga kvarca, a Luka je napravio stolice. I šta se na to kove bake voliko? A? Nenad. A? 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 To je Nenad stavlja. Što hoćeš? Evo, streljat ću te.
Da kažeš? Ja, da pomozi mi, hoće da me ubije. Doženje, hoće da me ubije. Ne, došli dube, već mi te ubio. Pa, ua pederi. Vidio ga. Šta se biješ? Kuka, to je tvoja dužnost, kasiće na ražnju. Al si ti sad voć krefao, brate moj. Aj stvarno neki neko zove, neće mi se čekat do 3 ujutro. Gdje napiš ko je, brate? Znaš, valjda ko je, bol, rekao si sam. Nisam. Što si rekao, brate? Pa, pa znaš kada će ući, ući sutra, brate. Ali dobro. Da. Hajde, ja čekam, ja mogu polako da se spremam ovdje. Ja ću malo spremiti ovdje knjigu. Čuj, ja ne mogu. Ja ne mogu da je pitam ništa jer me blokirala i na privatnom i na... Ajde neko dovede ovoga. Nikolića do crkve. Ne zna da dođe. Ma papi ga odlažem ti ja to za sutra. Čekaj, sad ću zvat sam da ugasi mikrofon. Pa napisao sam ti, ja znaš ko je to. Da, tigrica. Stefane, što ne povećaš brightness, brate? Šta ovaj Serbian došao na stream? O, budala. Gledaj u mene, sad ću da je ubijem. Šta? Je, mali to... majmun. Mali majmun se sada zove N-I-N-A-A-A. Ina. Ina. Ajmo je banova, di su servera. Šalim se. Nema. Išao gađa. A čekaj, papiga. Ti stojiš tu, papiga ona ovdje. Ne javlja se, da. Što pitaš? Pa ja sam pop. Dobro pope, stan tamo. Čekaj da obučujemo delo. Ne javlja se. A ne dođi do 11 sati, ja ću biti mlada. može, ako ona ne dođe do 11, ti si mlada. Ali će da dođi, jebate. Jovani, daj mi vatromete. Izara 0.10. Daj vatromete. Jovane, daj vatromet. Pa plavi daj Nenadu. Ljudi, morat ću ja bit mlada. Imam plaman skin za mladu. Čekamo je do 11, kak si rekao, ako ne dođe i jebi ga. Ako ne dođe, ja ću bit, šta ima veze. Ja sam to već pokušao. Ajde. Đuka, ostav se. A ku nema Đuka? Nema Đuka. Znači ja sam spreman. Ali je, nek je još neko pošalje poruku, mene odgovara. Ja bi joj poslao, ali me blokirala svugdje. Dobro, nek neko onda drugi. Tako da, ajmo. Sjetite se kad smo imali onu sudnicu u Zgonjevu. Ne, pute. Ej, gledaj se dobro, čule. Čule, oblači mantiju, pogledaj ovo. Opa, kako sam čarobio. Ljudi, vidite moj skin, papiga, snimi moj skin. Ja, skinam. Vidite sad moj skin kad ga promijenim, samo malo. Samo stotinka dve, a? A? A ko je napisao kakva profi crkva? A bolje nego tvoja kuća. Bolje nego tvoja kuća, u stvarnosti. Napisao ti Nikolić. Okej. O, stigo i David, ko bi rekao. Evo, šta se dvije, evo, vraćite se vas dvojice. Bana ćete, nemoj mu reći. Zove se Miroslav, pitaš. Što mi daš možda... Ući... A učule, pogledaj ko Stefana na stream šta ti napisao. Šta je napisao? Ja ne smijem da čitam. Vidao sam.
koji sekund, Jovane, čekat ćemo jedno 2-3 sata. Meni je dobio toči. Papiga, idi se ti na kopaj onih ancient debrisa, pa ju pokloniš malo. E, da, prsten se zaboravio. E, zaboravio sam prsten, jebem ti budale. E, papiga, znaš samo gdje sam stajao, papiga, znaš samo gdje sam stajao? Da, da. E. Šta s tim? Imaj, gledaj sad kad uđem. Čekaj, čekaj, moramo nići po prstenje. Isti ti je, bukvalno ti isti. Ala mi baguj od kiše, gasi kišu. Gasi kišu, Luka. Bukvalno ti je isti skin. Nije isti. Je. A? E, isti ti skin. Evo prstenja. I sam promijenio. Papiga, reci kad... Šta kažeš? Šta si rekao, jesi te čuo? Ne zatvarat mi do! Papiga, gdje da vidim to? Šta? Beži tamo ovan, gdje da vidim to? Šta da vidiš? Šta je? To. Šta sereš? Šta sereš? Ajde, možeš li ću ovaj? Vratio sam se. Gdje da vidim tu? Sključio Discord. Hoćeš batin? Ljudi, ulazim, gledajte sad moj skin. Evo. Gdje da vidim to? Hoćeš batin? Šta ne radi da vidiš? Ode ću bez toga. To su mi zadnja dva ostala. Vidio. Šta se šibate? A zvati ću ti. Aha, to sve ne moraš dati meni. Ne si imao tebe da dam, ne želim se za tebe konju jedan. Pa ja stavim prstenje na ruku. Dobro stoji. Ima da stavim svoje odjelo. Ima da stavim svoje odjelo. Pa ćete vi vidjeti. Gori u... A de, beži tamo, sedaj. Sedaj! Gori u ukštini. Sedaj dole tamo. Dobro, šta se tučete, koji vam je... Sedaj dole tamo. On je kum koji nešto zbija. Gori ušće, gori marakana. Ne vidi ko, nema ar... Ba, to ću da puštam, dobra ideja. Ej, vidi. Vidi, Luka. Ovdje ti je južna, ovdje je severna Azija. Šta? O, ćeli ova. Stigo je napokon. E, ljudi, stigo Falko u zvezdu. Ozmio. Ljudi, Falcao stigo u zvezdu, jeste znali to? Nisam stvarno. Jeste Falcao. Pa šta vam je ovo močvara? Tri, gleda. Zašto? Šta se bijete kod nam da tač koji vam je? Šta su radili sa sedištom? To je sa licom. To je... Eto ga, eto, nema. Ne znam. Pa koji aj, vam popravi. Je Andrak? Pobiću. Jo, šta se bijete, aj, koji vam je? A pusti ga, Luka, dočekamo malo. Ajde, koji ovo pusti me, nek slonim da ga nisam prebio ništa piće. Ili ovo. Beži, papiga, beži. Beži. Čekaj, primam, ne daj čekiru. I daj mi to drvo. Uzmi drvo, koji će mi drvo. Jone, što ti bio? Beži tamo. Da si uredim tu malo, ajde. Šta radite, koji vam je? David je ubijen od strane Luke. Jesi ti postavio drvo? Ne, Luka. Sad 67 levela na Luke. Luka je posljednji bilo za vas.
Ajde, ajde, Luka, ajde sad. Ajde sad, što sa mnom tuči, ajde. Beži, bre, tamo. Ljudi, slučajno sam izašao sa Discorda. Sar? Gdje ga sam? Discord. E, neki lik na Discordu me... Slušaj, neki lik na Discordu me poslao... Hoćeš da ti dam LOL account? Blok. Evo, blokirao sam ga, koga jebe. Ne treniram, ja to sranjam, ljubici. Što nas tako malo, blok te? Ljudi, ja kao sveštenik objavljam da će svadba biti otkazana ako mlada ne uđe do pola 11. Nije do pola, dogovorili smo se do 11. Ko je rekao do 11? Pa Čule. Pa zove je, brate. Pa šta, zvao sam je već. Zove 40 puta. Pa zove, neki neko zove ti 49 puta. A šta ja ti kažem, brate, nije to moj posao, mislim, ono ti meni moraš da platiš ovo sad što ću vas venčati. Može, plaćam ti u tome što ćeš ostati u jednom komadu. Slušaj, ti ćeš meni morat platiti ako dođe, ako ne dođe. Ko baca kokoške? Ajde. Čuješ, bre? Ma čujem te, ajde, čujem te, ali te ne slušam, ajde sad, čuti. E sad slušaj, ako ona ne dođe, ti ćeš meni morat platit, ali ako dođe, ti ćeš i meni i dalje morat platit. A, skonto sam. Znači, ja sam morao ovo delo da peglam 3 sata. Još ga peglam? Do, i jaje. Jaje, alo, 3 sata sam morao peglat ovo delo. Nemo. Znači šta je 3 sata? Ti 3 sata nisam on serveru, kamo li da peglaš od dela? Ama šta izvodite? Do, budala, vidi budala. Vidi kokoški. Puti. Ajde, napišite da go samo da dođe. Čekaj, David. Šta ovaj ne za igra? Daj, dobro. Daj, Luka, daj mu XP, brate, sad ga ubiješ koji djavo. Baš jebote. Maju! Luka! Ubio si ga, piše. Dakile je baš shoot by Luxon i onda ti kaže sad 60 levela na ruke. I daš se zvijest levela. Mo daš, stvari, nešto sličiš. Ona je rekao... Gdje, stvorit ću Kloki, ja? Ovo je Kloki. Samo da ga stvorim. Okej, gdje si? Kloki. Kloki. Dva Kloki, ja, okej, da se rešim jednog. Ti se ni imamo tira. Ljudi, šta mislite, koja je realna cena da mu naplatim? Ja. Budi mi ja da ubijem Glokija. Ajde sedni kokošku. Čekaj ubijem Glokija. Mislim. Nemoj ubijati kokošku. Ajde ti govor. Neki Gloki bude da... Papiko, ja možeš da iskeširaš 16 Irona? Naravno da mogu. Ovo je bomba. E pa to ću... Ajde da ide bomba. To ćeš mi dat na kraju. E, Duka, pogledaj moju ruku. Nema napolje. Da ide. Hoćeš? Ola, ženi ti se kada. Idemo napolje! Ajde sad cika. Mogu izaći! Ljudi, pogledajte dalje onaj rozi prozor što je skroz gore. Koji vam je Andrag, jeste normalni je. Nemoj lobit prozore, to sam ja platio, ne ti. E, mlada se javila tako da mrš na mesta. Stvarno? Da, ja sam mi odgovorio da može da uđe. Da. Šta mi bacate vaše? Pop će vam umreti, ljudi, pop će vam umreti. Ko tebe? Ja... Davide, sedi ovdje pored mene, Davide. Ljudi, ovo vam je za bekstvo, ljudi, ovo vam je za bekstvo. Okej. Pa ja, dobro.
A kako ti letiš? Ima perl. Aha. Ko se gura? Ko se gura, nabit ću sve tu usta. Te beži. Pa šta lobite staklo? Nemojte moje staklo. To sam ja plaćao, ovaj man idem potrebno. Krete ni jedni, e. Šarag, je. Ode staklo, ode sve. Ode sve, 5 gledalaca, 4 novo brato. Ja sad kad uđe na sve. Kako? Ja, nemojte stvarno lomit prozore. Čekaj, kako ti misliš da mlad uđe ako si zablokirao vrata? Nisam popravio. Pa jeste normalni. Da, da, da. David će dovesti. David će prvo. I ljudi, ko će, ljudi, ko... Šta si rekao? Ko će da je čeka na spavnu pa da dovede? Pa ne, ne. Ajde. Ko će? Ajde, Davide. Ah, dan. Čekaj. Dan. Ej, ljudi, samo pazite, vas dvojice. Ljudi, samo pazite da je ne ubijete. Ako je ubijete, mrtvište. A to on je buda... Tih koncentrisan se, nemojte me dirati. Čekaj, popravio sam, dobro. Idemo do stavno. Ej, Jovane, seni u svoju, senite u vaša sedišta, što bi rekli. Ajde, mrš svi na mjesto. Ljudi, moleo bi da svi sednete na vaša mjesta. Iskidajte armor i oružje, ne verujem vam ništa. Luka, skidaj armor. Luka, ajde skloni ovo. Pa radi ovo budalana, ovo drveto. Evo upijam ga za tebe. Evo udaraj se. Evo je, ulazi. Evo. Oho ljudi, Davide još malo. Evo, sakriti ovdje kako se zove, u šencu. Ajmo mi, Djuka, ajmo mi na kuću, Djuka, ajmo mi na kuću da drve tu ovdje. Djuka. Tu gdje si ti? Jovane, bit ćeš mrtav, punem ti se. Stefan se opasno zaljubio. Se zaljubio, ja nemojte izvodite majmune ovdje. Možda nije samo igrici, a? Ajde to ponovio još jednom imate polamin, imate prebijen kokija. Jes čuo Pope? Ljubimo ti se. Alo gospodine. Već. Skinite taj oklop. Evo. E tako. Sad će doći. A, bož. Idem po opremu. Dobro, idem po opremu. Jel neko zna kako da klipujem live? Aj vrati se, Luka, vrati se nazad, idi u crku. Skin oklop, Jovane, bre. Šta ti je, bre, dosadno? Skidaj oklop! E da, ne smete imati oklop u crkvi. Ja smijem. Ne smiješ. Dobro, ti si svešni. Ja imam ovaj kožan. Na mjesto, Jovane, ajde. Rekla? Nemoj pusti. Eko nije... Ajde, idete, Luka, Nenad, idete nazad, aj brzo, ej. Aj, ja, mrš tomu. Nešto se... Ko se tu učeš tamo? Stefane, još ti ugradimo. Šta? Papiga, još ti ugradim zlatne zube, da budeš lepši. Ne treba.
Pačka je to. E, ako ništa, barem više ne laguje. E, moj rušiti, ej! Skidaj oklop. Skidaj oklop. Jone, skini oklop. Skidaj oklop. Bravo. Iš. Nemoj ruši. E, čekaj. Bite se, oh my. Možete mi se potrudili da napravimo. Nemoj, Sergij, imam tri srca. Volja Minecraft. E sva ne, oće li ona? Otkud Jana, rekla je, ja je napiše da se, da je čekate, ona napiše dobro. Pa kako, pa nije rekla da će ući. A si ti muta, isključ kišu, bolke. Uključi grmljavinu. Ovaj daj, došao. Jo, ovaj Jovan samo ulazi, izlazi, ja mislim da ona ovdje kuđa. Evo, streamamo već dobrih pola sata. Reći da uđe, da se debiliše. Pola sata, Stefane. Uh-huh. Ja bi pre rekao sat i pol, ajde. Ma nema da se tučete, bre. Da vidi, ali ti kontiš da će ne to može da vidi posle na live-u. Pa piše. Koji si ti kreten, jebate? Znaš šta, Pope? Benek je neko kaže da uđe na Discord server. Ja sam vam poslao link od Discorda. Ja sam Benek. E, Pope, ja bih se znao zašto ona neće da uđe. Ja neće da uđe. Ne, vi se znao zašto još ne ulazi. A ulazi, a? Ne znam. Ja bih se znao zašto još ne ulazi. E, ako ne uđe, morat ćeš mi dati 10 irona. Dobit ćeš 10, možda 10 blokova irona, brate, šta zapravo za iron fireon? Možda ti sad donesim 10 irona, brate. Kuk gleda stream? Ne znam. E, pogledaj, koliko ih je na stream? Sad da vidim, čekaj. Na streamu je 6. Ja, leži mi kako se zove, Davidu četu, ne igra Davidu krateni. A ti kontaš da se ti čuješ? Da, čuje se. Ko se čuje? Ne, čem se ja dobro. Ko se čuje? Neko se. A me jebao druža. Jebim ih ja. Moram nešto slagati. To bok te. E, ako je pabeli kanal i uzasamo. E, to je dobra ideja. Ušemo kanal, niko ne vidi ništa. To je to. Čekaj, moram da pravo, moram baš nađi gameplayu. Naći ću minut kad je napisat ovu četaj, poslat ću je, vidi da ovo minut. Sad ću jemu kao potajem dužba, neće otim. Otku ja znam. Jebem ga, ja hoću mene. Džiba, ne možu tako, ujebem, mater. Koji, emulji bucket. Nem, papi ga ukrasi teka irona, ne vidi. Baš mi treba stack irona, evo ubio se za stack irona. Reći, reći joj brate, šta je toko treba? Otkud ja znam, sam ja pisao sad uđi i ne odgovaraš uvijek ništa. A šta, strpit ćemo se da uđe tu jedan uvijek, šta ima veze? Pijem, ostavlja skin. Čule, uzu sam ja njemu, uzu sam mu sve. Evo. Šta reći? E, neće imat više ništa. Evo, čekaj šta ima. Blaze Rod, može i to. 13 Emerald, može i to. Jao, Stefane, kakva je ti ova počeo live, samo čekamo, madu. odličan live, majke mi.
Mutav ti live. Šta ste rekao? Ti, ti ćeš prije završiti stream nego što će ti mlada doći. Ne, ja bit ću, ja završim stream, ona uđe na server. Jeb on. Došao. Ko je postavio se ovo? O, brate. Gleda se kad uvidi, je. Dobro. Papiga, dođi ovamo, papiga. Šta? Dođi vam, pokažem. Di ja se spremam za... Kao, svi doći da spavam, brate. Čule. Prati me. Desi. Znači vam. Ko je postavio bambuse, bre? Đuka. Što je postavio bambuse? Sad je njemu kuću na papičke jedno. Vi imao kuma, ti ne možete tako. E, ukrašit ćemo 6 obsidijana, to će... 25, ne, ma više ono. Ček. To me udari, bol te. Ko je ovo? A prida, ti moraš da cekreš, moraš da cekreš tamo. Ćao. Pregledavam, ostavit ću stvari. Vodi me, ne radim, ne stavit. Figa, idi u trk. Ao, šta se tučeš? Pa vodi me Nenad, ne znam pojma gdje. Ćao Luka. Ćao Luka. Bravo, ja vičem, a nečem. Ja sam... Ja mislim da sam malo mokrio delo, ali nema veze. Mokrio si ti život. Uuu, kakav ureda. Luka, je skinji armor, bog te. Čekaj, ja treba sam da čekam, jel? Ko je ovo? Svešteniče, pomozi, prekrasti ovu kuću, da ne bude seksa, da ne bude ničega. Ni malo, ipak da se smeje. Svešteniče... Šta je ovo, šta je opustaj marihuanu ovdje? Ima marihuanu, ima, ima. Da znate, kada završite sve to, imate ovdje ručak napravio sa vam veliki sto. I ovdje imate svinje. Kačo sa pečenja. Majke mila, mi ovdje ćemo čekat sat vremena. Jao, što si? To je kod Dream i Fundy, samo što njima toko nije trebalo dugo da se... Svešteniče, što si dragi, boliš što mi skuši? Ko će ti biti, ako će ti biti lakše, ubit ćemo mladu. Neće mi ja. Evo ga neki čovjek. Što je izvadio Kalašnikov? Pa piga bate me. Evo ga Luku što opanja na ovom poseru, bok te, pulo ono. Lopo. Pačak, čak. Pa bile su, pa, Žuka. Papig, ajmi pozajmi kramp, ajmi pozajmi kramp. Kramp ili sekiru? Vidi šta su, vidi šta su napisao četu. To je bilo samo s neki debil u krovo, u stranu ovoga rada. Ili ti ga, slike. Ali. Emo, ima mač koji ima Sharpness 2, još samo što nije pukao. Jebo ga više neće. Što? Što si mi te poslao, moram da sam stvari? Mi čekam do ponoći. Dobro, da ti čekaj šta ja ti kažem. Izašao sam. Dobro, onda te gledaj live, šta ti kažem. Ali voj, budala. Jebe, je usta. Samo.
O, baš mi drago. A ne ti, jebem te ja. Ja. Gdje šta? Ja. Dobro. Ja ću čekati ovdje. Opa ne, brati neće doći na venčanje. Pobjegla mala. Ima i dva krevete, ima i kurac. Šta? Ko je ptela poštovao? Džuka njih njara pa je spao u 7 ujutro. Vaj. Vaj. Šta je vrk, šta ti pravi to ovdje? Papi ga, gdje ti nešto, ja ti drop po krampu, tebe nema. Pa, teleportovali me ovi. Vi dovodi, dovodi mlade. Ljudi dovodi mlade. Kako ja sad izađem? E, jebem ti. Mate. Papi ga maršavi. Papi ga maršavi drugi. Beži papi ga. Beži papi ga. Gdje da bi šta da beži? Papi ga, kad ćeš početi da dižeš tegove? Šta? Ja ću mu jebati! Davide, Davide! Dragana mi posla screenshot! Ono kad sam napisao! Daj kramp! Nešao. Jebem ti... Aha, pa da. Nije to moj nalog, idem promijeniti. Ajte u crnku, sad će. Ajte u crnku, sad će. Pogledajte grupu MC. Ja to neće gledam. Ti se slika u grupu MC. Ono što je David napisao bio. Šta? Jebem ga u usta. Ko to poslao? Sad ću fako u životu. Eto ti ga, sad neće ni ući. Vi mene čujete? Čekaj, vi mene čujete? Da. Ne pojete, dobro. Šta pisam sad, eto neki debili žida. Ne čuju, dobro. Čuju, ja idem pro me... Da, kurac, ne čuju. A mogo sam lepo ubijat zmaja, ubit ću se. Ubit ću se. Aj... Ije. Ma seri. Idi, ej. Zebaj se s tim. Aj. Te launc. Ko je poslao screenshot, bog te. Bog mi pomogu. Davide! Staj, a nisam ja pisao, Deni je. Sigurno. Čekaj, kak se zove, kak se zove? Nekako. Dakile, 14. To mi je jedan prijatelj iz Sremskih Karlovaca, tam kod Rume. Dobre, što se to je poštova? Koji je tvoj problem? Neko je ušao u kalu. Ritam. Ja pišem. Ko je ušao kao? Niko ti nije ušao kao. Au. Je. Au. Ovo... Jebem ti, ovo. Čekaj, sedem. Nije to to prava pesma. Vodi me, vodi. Čekaj, hajde se zove. Daj, ne. Kako će zove? Sad će da pustim pravu pesmu za ovu... Neću ne. Pušaj belu pesmu. Ajde u crku, sad će doći. Dakle... Otko znaš? Srće nas potpira. Nešto bolje. Ljudi, ajde u crku, sad će ona doći. Ko znaš da će sad doći? Lepo. Lider pipi, najveć. Može. Papi. E, zove se vam. Halo? Kako papi ga sam mislio? Ali kakav je dravi zlik? Halo? Šta je? Šta se derete? Boš mi je da šmira, pa nije moje srce od papira, pa da ti ga je tamo... Jebem vas, šta imam? Ja! Boš mi ne da šmira! Ljudi, kako je ovo rupa? Čuti, čuti Stefane, čuti.
Shiftujte, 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 shiftujte. Aluka! Fode, sve ti to bilo Alo. U kući? Ja! Paš bro, pičko. Koji ti je? Državni posao, epizoda 1385, papiga. Ba, Davide, ja mislim da nije dobro. E, isto dobro. Ki Milane, boš mi ne daš mira, palije moje, srce od papira. Kako si ti ga gore na YouTube? Na ovizi kartu, neveran si otpadaš u startu. Alo, kako si papiga žena YouTube? Alo! Što je? Jebem ti sve. Šta se dere? Šta se dere? Sve da ti jebem. Daj, vjerovatno. Dajde, provalili su te, šta da ti kažem? Nisu. Ja nisam to bio, nemaš ti dokaz. To je bio moj drug. Može jedno pitanje, Luka, može prođi sekundu. Ne znam to će se server. Ljudi, ne znam to će se server. A da se ti ne portuješ. Svaki se... Ao, visit kartu, ne... Aj, čao. Sad je otišao kući, javio bi ti se, ali je bi... Evo je Luka gađa server, e. Ajde napiši nešto, brate, u šući ili neš. Da Stefan završava live, brate. O, stop playing. Šta da završava live, ja ću biti mlada. Daj, nemoj zezo, brate. More. Čekamo, brate. More! Žop, jo. O, bože, jo, bože, brate, ovaj bože. Učiš Bedvarsa, učiš Bedvarsa. Ko? Ja? Da. Ne čujem. Mogli smo... Čujem se! Ne sjeraj da se čujem, slušaj. Aj Skywars. Jebova Skywars. Ljudi čekamo mladu već 7 sati. To treba kardujem. Imam brate... Da, večeras. Mislim, sinoć sam skupio 15 finova. Super. Ovako. Ljudi, ovako, jedna pomoć. Jel ja ako promenim ime? Jel ja gubim stvari? Da. Ne mogu jebavati. Idu kurac, moram vrat onda ime. Neću, jebem se za stvari, jebeš to, znaš. Krećemo iz početka, od blata. Tuti! A, Davide, Davide! A bolje daći na neka papiga jebote. Davide, a najveći svega toga što oni ne... Ono zovem se ja jebote, dakle. Nikad te nisam zvao, zvao sam se Hannibuli. Hannibuli. Dobro, dakle. Ja sam je napisao da je to neki debil iz Šida. E, bravo, bravo, e, viš kak si ti pametan, dete. Vidiš. Ćao. Da. A jebem server. Dakle, ale, sranje server, druže, ne moš ući. Juziku. Pogledajte sliku što sam da... u centra Travnata. Ušao špijun u kal, ušao špijun u kal. Ko je to? Ko je to, peder, ja ne mogu pisat. Aleksa. Čuješ šta se desilo, vidi. Ja idem u WC. I ja se vraćam, on sedi tu, ustane kak se zove i smeje si sedna na krete. Kaže šta se radi, on kaže ništa. I šta je pisao? Opa, odmori šta je pisao. Ljudi, daj gdje sam ja skrivio. Ja sam nevin. To smo znali već od kad. E, ljudi, upalio se server. Znam. Wow. Lepe klion! Sva, sve žere ovaj Aleksa? Ovo, Aleksa, sedi. Šta je ovo? Gdje tu Alek, što ljudi? Eto. Priznam. Što je ovo? Šta je tu? To sam i. Zajatno ništa. Aj papi ga nazovi je. Fuck. Upao Aleksa u zamku. Upao sam u neku rupu! Jel jesi? Jel ba neko lavo ljudi? Aj brzo.
Ko je ušao kao? Pa doći vam neke dobre stvari! Nemam ništa. Aleksa, stani, stani tu, Aleksa! Ćule, gdje da promeni ime i pređim? A? Ćule! Šta je? Kako da promenim ime i prezime i da susjelim u novu porodicu? Glubno. Dajde, brate. Nemoj. Što? Stefan, Stefan vas bolo napad, Stefan. Sam ja profi gamer, sam mogu da uzem stvari, yeah. Uj, gdje stvari? Evo neko, neći je odelo. E, vrati mi, to je moje sveštenike. Evo, vraćam ti, brate, šta će mi? Gorin! E, imao sam sekiru u kamenu. Kamenu? Drvenu? Kamenu i drvenu, obe su. Držite džuku. Imao sam stikove. To mi daj, to mi treba, to mi najbitnije. I ruže dve sam imao. Gdje je džuka? A gdje je papiga? Von, Minecraft. Sad ću... Pa jebo te papiga. Čućeš bolje ako ne dođe, čućeš bolje. Ima sam upajač. Evo ti. Sutra, e, sutra što ćeš kod Miloša, brate. Obrisat ćemo sve skinove. E, vidjet ćemo. E, a čekaj, kako ja da izađem? Obrisat ćemo akaunt. Ne znam. Kupit ćemo Battle Pass. Kako su debilčine od ljudi, ja nemam reći. A, upao sam u rupu, beš tamo. E, jel vidiš da su debilčine? Miloš, Miloš nešto piše i ja dođem. Ja još gledam u njeg, on se smeje i sedne na kre tamo, ništa, što? Juš kao izaš sa servera da mogu čitaš šta je pisao. Pisao. E! A je? Arš! Ko je Maki? Ja ušao onaj Maki na server jebote. Kako Maki? Maki pro gamer. A jebim! Sve se upravo vrijeme kada čekamo 7 sati da dođe neko. Ajde! Otvorit ću je... Otvorit ću kao vizit kart. Hoće li više taj svečani trenutak, ne mogu da dočekam. Ne, ne može niko. Čekamo mladu, da ti kažem. Da li će ga biti na kraju? Da li će ga biti, da. David se još zašto, pa sad ne vedo će ošto da uđe. Auuu. Odi baga mlada, eee. A vi gledate live-a? Hm? Vi gledate live-a? Mi gledamo od toga. Ko gleda live? Stefane, žao mi je. Ja gledam. Ja gledam. Da će naći Minecraft devojku. Ej, Čule, imao sam i hleba. Daj mi hleba. Ne, to je možda. Ali, brate, thumbnail na njegovom live-u je, ono, govori milion reči. Sada ti ja kažem, moram ja nekako... Čestitam od ovom, Stefane. Loretna SMP, moje venčanje. Zoretno. Ovo se načudo, vidi šta? Ja mogu, ja ne tako mogu... Evo pa budala, obrićeš me. Ovo se načudo. E, poslat ću ti svinju na kuću. Šao. Evo se stvorio... Čule, hoćeš da ti kažem gdje ti je Obama? Gdje je Obama? Ja znam gdje je Obama. Učeš će. Gdje je? Hoćeš da ti kažem. A da stvorio ti crkvu i Bog, hoće prozor. Moraš da... Da se pomoliš Bogu da bi ti rekao. Ej, ajme whitelist, ovaj te nisu mi whitelista. A šta ako sam... Đuka, jeste vidio to? Ti krenu da braniš Stefana, a Stefan pobegao, jeste vidio to? Stefane, Obama ti je kao Dragana. Dragana. Što pa u zemlju? Dragane, da do PvP. Da do PvP. On ga je najebao, kako vidimo. Mhm. Ajde, white listujte! Uzeo si moj najbitnija stvar na serveru. Tužno. Šta, ima white lista? Na serveru? Ne, ne ima white lista. Pošalji mi onda IP. A kad dolazi mlada? Sutra. Da li dolazi mlada? Da li dolazi? Bolje pitanje. Ajde, keširaj mi. Ko je veđe? Vi što uzu dimante nečije. Uzo je i sale, verovatno. Okej, koliko ćemo rekao da te radi? Da, lik je tamo. Moje dijamante! Uze moje dijamante! Uze, bro, Minecrafter! Koja je?
Ja, iPint je... Wicked Full Diamond! Ne znam koji je iPint. Wicked Full Diamond! Ko je ovaj despotoj? A da ja nemam diamond. Samo Obamu, još mi ga je ukrao. Ko mi spamuje? Ja spanujem. Koja je to verzija? Znate šta se desilo Davidu? Šta? Ode. Ajde, baš, pogledaj u grupu, gdje sam poslao to, u MSE-a mi se sad poslao u grupi. Instagramu. To je, screenshot sam poslao neki, često ne biti tako. Neko je polupao prozore, bote, šta je ovo? Zati gasi, kiši, imam i crtni kompjuter. Bole, crtni. Čuješ ti taj bol u njegovom glasu. Đuka, ti to ćeš mene da ubiješ. Ne, mene udari, ja sam to čuo. Joj, lik će me ubiti, ladno. Evo, moraš početi. Gdje, ako ne dođe u narednih 5 minuta, morat ću ja biti mlada. Ne, čekla. Alo, gdje je crkva, ljudi? Kada ono? Prš! Ajde, ja mislim da je Đuka sad ljud, sad će nas ubija sve. Ne, nadje. Au, sad ću se... Ko je njeg? Stefane, Stefane. Šta je? Pozovi je. Pa znam. Kvek je stavio istinski prej. Ajde Stefane, imaš podršku našu, imaš našu podršku. Pa već se mi zove. Ja sam mi zove. Zove se mi ne javim. Oooo, kog ti kradeš mo. Ne kradeš mo. Vero mu u tebe Stefane, prihvatiš. Zove ako imaš njen broj. Stefane, pravi švaler. Zove Kostićku, brate. Ona bi ga jedino i prihvala. Šalim se Stefane, ti znaš da si ti moj dobar drug. Nema dalje čovjek. Aj samo zovi je brate i da završiš to venčanje već pola sata. Sat vremena pre venčanja. Ma sat vremena, malo. Cijel dan. Sat vremena se venčava sa vazduhom brate. Ajmo Stefane. Ajmo mi speedrunovati dok ona ne dođe brate. Znači speedrunovat ćeš do sutra. Pravarno. Možda i dalje. Bukvalno. Samo jedan dođi. Aj dolazi papi ga počeo plakat. Pogledaj kretstvo mi je poslala. E, sada ćete pošaljen sliku baš. Malo. Taj je ovo pitan. Upitnik. Bu, ko je Bu? A tu je Aleksa stop. Bu, ko je Bu? Ja sam mislim da je ona Vuk, ali nije ona Vučića. Aleksa. Pite ga slobodno, ja vam dobro što. Ovo je šipta. Here. Ovo mi je nominalno. Ovo je upali. Oće li to danas? Ide li to vraću? Ne. Znaš koliko bago je server? Đuka, ti mene tražiš možda. Streamo. Ako me tražiš, okreni se iza Đuka. Ja sam njegov vjerni fan. Mene ubijate ljudi. Ko je ovaj Vučić? Nemoj paliti kuću. Alo, ko je Vučić? Aleksa nikad. Ko je onaj Vučić u serveru? Nemate sad Vučić, ovdje zove. Alo, mali. Nik lado beže, nik lado beže. Čuć tamo. Hvala. Lopate prozore ljudi, pa nisi ovo. Gle, lada će ga ubiti rukama, e. Mi šta bi, kokoske mi bežuje iz kuće ljudi, šta bi normalno. Ubije Makija, brate, ubije Makija.
Jedino će cijelo mjesto vladu dok ne uđe. Šta je rekla? Ima Riden cijelo mjesto vladu s 5 TNT-eva ako sad ne uđe. Majke mi je. Oooo, papiga! Polako. Nemojte moje, pa nemojte prozore, ljudi, moji prozori. Ljudi, ovo je bilo, nemojte. Brate, vi svi patite nešto, šta je ovo? Ovaj pati, što ne izduđe, ti patiš za prozorima. Ba majke mi. Ništa, ja ne radim, mislim da se zna. A ti patiš što te ne nadsiluje. A šta će mi sjebali te prozore? Brate, jesu bitniji prozori od venčanja. Brate, Vučić za ljudi. Nemoj mi... Ko vam je taj Vučić? Brate, mogu sam ti idem da se ubijem i da se vratim, ti se još neću udati. Bukvalno. Baš hvala podršci. Ajmo se ubit. Brate, brate, udaješ se 100 godine. O, Vučić pada sa velike visine. What? Ljudi. Zašto morate moju kuću vandalizovati? Imate drugi isti. Vučić pade sa velike visine. Tužno. Kako ti? Mali smaraš, stvarno, aj prestani. Aj Vučić, pokreni se. Ajde Vučić. Idem ja i Vučić jedan na jedan rukama. Da. Brate, box match. Marko vs Vučić. Ode Vučić, puko server. Brate, papi ga je ostrimo već sat vremena, jadan. Moj ostre, to je čuvata ova baza! Ajde, a, sam pio. Da bodi ga, da bodi ga, da bodi ga, Aleksa saka. Aleksa igra da sve pije. Dosta, ne bih da odloži, da. Ubi cijenera. Ubi cijenera. Pazite. Sedma bi ovog makija u kuru. Ajde creeper, dođi, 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 tu pocaj, pocaj! Pucaj! Ajde, ajde, ti pucaj. Op! Pucaj samo. Kaži, jedna mrtvica samo na ovaj. Čule, ošla ti još jedan prozor. Evo. Te Vučić, on ništa nije skrivio. Daj ti ga, ja ima. Ja ima ga, udarajte. Pobjegu, ladno. Pucaj, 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 to! O, ko je ovaj Lukas, to pojem, morao izaći sa servera, jebim ga. Oći je li to? Papi ga! Žao nam je. Ali vi ste me... E, neči... A! Neči, pašče je mokro. Čekajte. O, brate, pa kako ću čekat kraj neći da dođe? Ode, šta? Šta bi? Halo, me čujete? Šta bi jebati? Thank you.
bi. Sad bila... Bog da li zna. Evo sat vremena. Išli sat vremena. Da čitam malo chat. Utrše, alo, to se desilo venčanje, mjesto je gotovo, ne ulazi, počinje venčanje, hoću gledam, taj svečani trenutak, hoću se pomerim danas djevat. Neće. Neće danas, možda sutra. Vidjet ćemo kako se mali odluči, tj. Ne odluči. O, brate. Pa ne majke mi, svaki čas. Ovo ja da sam htio ne pustio. Kupovim čaj. Aj jebi ga. Ja sam green boy. Bože, ja bože. Evo ga. Ja me čujete? Halo. Da, čujem te. Da. Al nisam ja. Šta nisam? Da. Šta nisam? Jel ti piše poruke, Davide? Jel ti piše poruke? Ha? Davide. Ona ne... Mrtav si. Mrtav si. Nema ti pomoć. Dajde, dajde, sad ti napiš, jel ti piše poruke sad? Aha. Ti sad piše poruke. Ne me čuješ? Da, čujem te. A ti nas čuješ? Ja, ko je digno ovu vazduh?
Ko je? Ovaj deo. Crkve. Brato, creeper. Ja ne znam se zrešao, meni su kuću razjebali celu. Druže, meni po... Stigla mi neka poruka. Discord da laguje, brate. A šta si poizbacivao iz majka? Čujem te. Pisala mi je... Prekini, molim te. Ole, ole. A, ko je meni ove prasiće? Čuješ? Skino mi ovaj majmun prasić. Šta je, čujem te. Izgleda nam gleda live, 100%. Te papi ga rokaju, je. Ma šta je briga, dobijem uopšte damage. Te papi ga rokaju, je. Ma šta je briga, dobijem uopšte damage. Evo ti, papi ga. Jesi pročit? Evo ti, papi ga. Alo! Šta je? Čujemo te, debilu. Jesi pročito? Ne, ne, znam da me čujete, nego... Što me pita? Dajde, jel ti pisala poruke? Ne znam, što? Zanima me. Idem da vidim. Ali meni su hakovali nalog, to nisam ja bio. Bravo. Ja, imao da sam ja. Vidio sam kod papige u live-u šta su radili. Ja, brate, igram s Hajvars. Sada malo da gledam papige na live-u. Piše nešto. Preko mogu ne. Evo ti, papige izvukni. Ja dolazim, to Milo bio u WC-u. A su mi razjebali polovi, brate, crkva. Ajmo zabakarirati pola ulaza da ne mogu ući. Ništa, ako ne uđe do pola 12, ja dižem sve ovo u vazduh. Prijavi se do zore, vlizut, trbić i budu. Zbarakadirati. Ljudi, ono mi samo silnoj poruke. Kadira karaka. Pa neće ni ući. Jolana sam umro, jebote. Zim, ono, logično. Nisam vidio na streamu. Meni ne... Ne kušao na... Na ovo. Super. Ako gleda ovaj... I šta ja? Ako ovaj live stream gleda Cristiano Ronaldo... Sam kriv. Da. Ne vjerujem. Ma baš si ne vjerujem. Znači da to nije pošteno. Šta? Čuj, dobro je da meneš ne... Davide, to si pisao, priznaj, Davide. Ajde, molim, pisao baš nije... On nije ja sad ispao skriv, da sam ja nešto... Bož sačuo i pisao, tako. Oj, bože. Zono, pomozi. Od zombije. Od zombije te ubio. Sram te bio. Četvoro ljudi gleda live. Ala, server... Gdje radi to, Stefane? Šta radi? Ništa
A u sine, brate. Šta me rokaš, brate moj? Ću da priznam tako... Šta me rokaš, brate? Ja vidjela je poruke. I meni nisu. To je stvarno nepristojno. A Miloš je pisao. Da vidje, stvarno si jako... Ako čuje, še njemu se javi i pitaj ga što... Evo i Sergijove patike. I pitaj ga kak je tak stvari, tak je bezobrazno. Davide, čuti, bog te. Nemoj! Imamo dobre vest. Krešat će mi kompjuter. Hvala Bogu, pa će ti krešat kompjuter. Ja ne... Čekaj, nećemo još uvijek dizati sve u vazduh. Kad započnemo državu i kada nam se dizalo bude u vazduh, onda ćemo da dižemo. Ljudi, hoćete ja da se obučem ko mlada. Da mi sad ljudi pišu po chatu, ništa. Ali ovo nije pošteno, brate, ja nisam to, mislim, a sad sam se iznervirao, brate. I upukao mi creeper. Čuješ, sad sam se iznervirao, takve stvari nisu radili. Od mene zanimljamo tako. Ti zajde stvari, ti zajde stvari, debil, joj. Ne, ali ne, nemoj se smijem, brate, takve stvari stvarno nisu smijem. Ja jes pokušao da te smijem, ti oni nisam oni, ja. Oni su mene okrivili da sam ja... Ne, oni su mene okrivili da sam ja takve stvari pisao. Ok, ja možda i kriviš. U bog te neko udario u stol, uff, ja se usro. Miki Milane, baš ma ne daš mi jera. Evo ako, imam ponudu za vas dvojicu. Ajde. To je ponuda. Papi ga vrati mi TNT. Sašpi. Nije kod mene, E pa koliko mog dobiti za 100.000? Koliko TNT-a da... Slušaj, imam ideju ovako. Ne, a nemojte, mislim sad stvarno druže. Neće da uđe. Ma neću, samo ja posljedan TNT up. Neće, ok, znači da dižem sve u vazduh. Nemoj dizati, ej! Zašto? Ulo mi staklo na kući, druge. Čuli, imaš ogromnu ruku. Ajde, zašto ne dižem? Imaš ogromnu ruku. Znam. Alo? A daj, nemoj pucati samo. Čule, zašto ne dižem? Mislim, od stakla neko ti sjebu stakla. Au, Davide, ne da te izdo, gotovo. Nemoj sad, ovo je... Bjale, Asgardan. Leti gori, pere. Samo mi sinovi poruke. Papi ga, nemoj još da razlasiš. Druže, to sreć na pesmu sad da pokvari ova druga. Ne, ali nije, ne, iznervirao sam. Sad nije pošteno, brat. Miloš, ti... Davide. Piše takve stvari, nepristojne. Sad ispada da sam ja... Da sam ja. Dajde, provalili su te. Pa sam rekao, nemoj se smijati. E, hoćeš neko ovo da gleda? Ne znam ja ko mene provalio, ja nisam. Nemoj još gasiti stream, pusti. Nemoj ga još gasiti. Gasi, ovo je, nemoj. Bože, sad ću ovo. Nemoj gasiti, brate, nemoj. Kuras, nemoj ti. Nemoj gasiti, pusti. Slušaj, gasa sa stream palasa, eto, tako da. Ne. Dosta je streama za cijel život. Sad ću ja još razne cijelu crkvu pa ću vidjeti da se... Dobro, rekaže... Ja dižem u vazduh. Nemoj! Zašto? Šta fali? Evo, mene Vojo... Šta fali, evo? ...učin crkvu zato što Vojo je antihrist. Ne treba njegov. Vojo je antihrist. Ajde, hoći neko da zbrojava... Bravo, papiga, u pobedu. Ehe, vrati me i moj TNT, hoću ja da raznesem. Ej, šta radiš? I zato što lag. E, treba javnu sliku da stavimo u Ender Chest, brate. Neko će još ukras prasića. Evo ako, ko ima 3 steka TNT-a za 100.000? Što radite vi? Razlazimo server. Papi ga. Alo bre, krešovat će mi kompjutere, ste debili. Idemo! Kašta?
Kao što bi rekli, it was never meant to be. Nemo bre! Alo! Nemo! Papi ga, it was never meant to be. It was never meant to be. Dva stekla. Stekla. Da ide, ti si problupo danas zbog. Da. Ili si ti sutra na centar. Ajmo sutra ići na centar gdje imamo futbol posle 75 godina. Očete? Davide, gdje si? Nisam čuo. Ano. E, ja ne gledam vreme. Neću sada si iskućati 20 dana. Ja ti ne gledam vreme. O, nemaš peska. Daj više neće izlađi. Čule, dođi. Čule, dođi. Ajmo šta pred novu drugu. Škući. Šta je? Imam 70 levela, nemoj debilu. Dobro neću. Možda. Imaš pesak. Pesak? Ne, imaš tako ono što ti peku. Ej. Ej, imaš pe... Ubio ti kera, čule! Beži! To nije moj ker. Čule, Vijan, ubio ti kera! U kući nije tvoj, moj ker! Ne, kera je ubio ga i sad doći mene. Ja sam se glavio bambus. Čute, jednog iza nas! A, evo ga još TNT-a, brate. A ne. Ma ne, nastavit ćemo mi igrati, ali na drugom ja mjestu stopo. Ajmo se bi preseliti odavde, ja mislim je tako najbolje. Pa znaš kako, ajde se selimo tamo blizu. A moramo prvo se razneti. Papi ga gasi live, ovo nije za ljude, ovo je sljedeći live ako budete stakle. Nemoj još gasiti. Nemoj da me ubiješ! Moja devojka će reći koliko lajkova, čuli kaže. Koliko lajkova da ubiješ? Koliko lajkova da raznesemo ceo server? Da, i koliko ćemo? 500, 5, 0, 2 lajka, eto, 2 lajka bude raznesemo server. 2 lajka, da vidimo. 2 da lajka bude i sutra raznosimo server. Sada se sad odmah raznosimo. Ne sutra, sad, pa dobro sad, mislim sutra u igrici, ali sad, kontaž, ne ja. Da. Ja, sad čekajte, moram prvo sve da stvari odnesem koje su mi bitne u ender chest. Nemojte se raznositi odmah. Dobro. Vidi ti. Evo, ne su moje karte. A ja ne mogu naći pesak u okolini od bliže od 5000 km. Jel ima neko admina za MTP? Nema niko admina, brate. Stefan, ne pusti me da ti uđem u MTP. Imam 8 lajkova. Stavno ulazi. Ako bude 10 onda. 8 lajkova imaš. Evo 9. E, daj da razdaš. Ne, 10 mora biti. Dođi do 10 lajkova. Čut, ja sam rekao, ne, nisam ja rekao 2, ja sam rekao još 2, nisam meni dobro razumio. 10 lajkova! 10! Koliko ima? 10! Ljudi, ako... 29 su kraj imao pao... Ako bude 15 lajkova... Malo, preteruješ više, sad će otići neko iz 15 naloga. Slušaj, stani, čuti. Malo preteruješ više, sad ću otakiti. Ako dođe ovaj stream do 15 lajkova, raznosimo Davidovu kuću. Ne može, puši kurac, ja sam se... Ako dođe do 12, raznosimo Čuletu kuću. Ja sam druže, 20 dana pravio kuću, svake noći igrao. Ali nisam spavao, dobio batin od babe, baba me tu... Koji krete ne vidim mene. Ako dođe do 15 lajkova ovaj server, David raznosimo kuću u stvarnosti. Ako dođe do 15 lajkova, raznosimo kuću, raznosimo njih. Eto, dogovoren. Oće kurac, je, da. Oće papiga, da ga tuk. Kuže. Papiga! Koje su ovo prijetnje, ne bi ja to trepeo. Ja to svišam, naravno. Daki papiga kaže, će ovo biti svadba, oće kuću. Oće, ali neće. Tako da dođe Luka sudra, a server Maja se slokira. Maja se bame. Oće kurac. E, oće kurac. Ja se pa pripremim za to. Če biti ovo svadba? A, dobro, ajde. Svadba, ajde.
moja najbolja ženitba, druže, koju sam doživio u životu. Svaka čast. Znači, raznašamo ceo server. I oni sve da bude ženitba. Papi ga se naljuti, zato što neće da se ženi. Mene hoće ubiti. A ja i Davicu sve jedno i tijeli da razdesemo ceo server. Baš me čudi, je. Mi smo tijeli da vas u crkvi kad se me čate stavila da vas pobijemo, brate. Da. Prvo tebe, hehehe. Čuli, imamo veliki problem. Raznećemo mi kurac, ne, server, ja si izgubio. Ojej. Ja si izgubio, alo! Pa nađi se. Tebe. Pa nađi se, brate. Ako lepa pesma. Sine, ja sam si izgubio, druž, alo. Ja si kurac, razne server. Ako lepa pesma. F3. A kurac, ja nemam koordinate. Ma šta, imaš sigurno. Jel zna neko šifru možda od njegovog naloga, brate? Nemam, blage. Može ući na njegov nalog slobodno. Druže, ako neko zna šifru, nek kuca, nek... Da, da si admina, da me teleporti, ja sam se izgubio. Hoće, papi ga kurac. Aj spavno. Ja se gubim. Čule, znaš gdje sam? Gdje si? Čule! Gdje si? Ajde. Ja sam ti u Brč Bajamu, kak se zove, kod neke planine sa onim samim drve. Bravo. Ništa, ćem sutra ići na zmajer. Ako znaš gdje je, help me brother, please give you 100,000, eto to. Nemam ni bloka da se klačam, bolje od Mario. A lepo treba pokazati. Radi ti, Sergej. Oće kurac, imam autojump. Ljudi, oćemo mi ići. O, koji klač. Ja spreman. Za šta si spreman? O, to. Evo ga, Luka je uso! Luka je uso! Čuti, nema veze, mi raznašamo, boli me kurac. Primi ništa. Luka, leti di servera, je. Znaš samo, informatski da te obavestimo. Čekaj, to je David, to je David ušao na nalog. A to je David ušao. A vide, što su ušao na nalog i nalog? Ne, Druže, ne znam gdje se nalazim jebot, ja nemam ni rane više. Gdje da kihujem ovog sa servera, nervira me. Brate, ko mi da toliko ne deraj to, ej. Daj, Davide, što se ušao na Luki? Na ovog stvara, nije bora. To mi reci. Čule! Ljuka, ti se ušao na Luki na ovog? Hm? Daj, nemoj davati ljudima, ne deraj. Šerno što ušao. Ej, ajde, izvadi TNT, izvadi TNT. I da, samo vam TNT daj, to je dovoljno. I upaljač. Da, upaljača, pa. Gdje si, ajme teleport. Alo, puš kurac. Nemoj me kikovati. Papi ga, jesi preslo live streamo, već? Nisam što je live, što? Ne.
Napiši, slušaj, promeni ta mail i napiši. Je, završavaj. Aj, Đuka, reći Luke da si na njegov nalog ušao. Kaži, reći mu na saj white listu, brate, na igra. Yes. Aha. Vidim te. Trpame. Aj, Đuka, izađi sa njegov naloga, brate. Ej, aj, čao. Daj nam, brate. To bi bilo to i vidimo se sljedeći live, vjerovatno sutra.